što duže, to bolje. Ipak muškarci vole kada ima šta da se mrsi, a duga kosa ženu čini još ženstvenijom. Zato su na reviji frizura Peđe Božića poznate dame prošetale svoje duge kose. Jaoj, mnogo je težak repio, ali sam nekako izdržala, samo sam se bojala da mi ne spadne s glave, jer vidite, moja dužina je... Crnke su očigledno u trendu jer su i same dominirale na reviji. Ja mnogo volim crnke i ceo život sam ja tamna, crna, tako da neću, jednom sam probala da budem plava, nije mi se svidjelo i ne želim da menjam moju boju kose više. Sve više muškaraca koji se farbaju u plavo, dok se žene sve više opredeljuju za crnu boju kose, mada su i perike od pomoći. Pa ja često menjam boju kose, ali ja sam neko koji ima mnogo perika. Kako ko voli, samo je bitno da kosa bude što duža ako želite da idete u korak sa modom.